słyszałem. Niemiecki brand. Ready B sa svojim proizvodima. Sa svakim ko može i ko se razume to, da vidi naše proizvode, zna da takva kompanija ne postoji, da jedini imaš razne kompanije koje se bave ti, imati i Kacidovi, i Wolford, i Falke, i svih mogući sad, i Golden Point, i sve ostalo, ali Lady B je jedinstven. Kad smo dali ime Lady B, Be a Lady je osnova. Znači sve za lepotu žene, tako će biti i to mi radimo. I to je ono što nas radimo. Hvala, super stan je došao. Lady B je tu. Dobro večer svima. Ajde, pustimo fotografe da počne. Ja, možemo mi prvom da isfotkamo. Ajde. Šta rade ovi penji? Pre svega da vam se zahvalim na vašem velikom odzivu. Jako sam srećna i ponosna zato što smo mi jedna veoma mlada kompanija koja je počela da radi prošle godine u mesecu. I veoma smo zapaženi i postali smo maltene market lideri na našem tržištu. Ono što razdvaja Lady B kompaniju od svih kompanija koje se bave lepotom žena i koje se bave čarapama je u tome što već i prošle godine smo naglasili da mi imamo čarape koje su jedinstvene zaista u čitavom svetu. To su čarape sa hijaluronskom kiselinom i sa hijaluronskim nitima, pardon, i sa nanočesticama zlata, gde se hijaluronsk stavlja u nit u Španiji. Kada se ta nit proizvede, ona ide naravno do Italije.